Dobar dan, dobrodošli u poslednje ovo nedeljno izdanje vaše i naše emisije Dobar dan. Danas aktualna tema, sinoć u hotelu Panorama održana praktično jedan skup privrednika i hotelijera. Pravni savet SNS je to sve organizovao na poziv ovih ljudi. A ono što, ili ono o čemu se možda nedelju ili dve unazad priča, to je jedan predlog koji je dala jedna od njih, Marija Mandić, dakle, koja je sebe predstavlja kao predlog preduzetnicu ili privrednicu, svejedno, ali jedna mlada osoba koja ima jednu dobru ideju. Kažu da svi portali ovih dana pišu o ovoj ideji i da su, dakle, stručnjaci pozdravili ovu ideju, a to je da preduzetnici dobiju svog zaštitnika. O tome ćemo danas pričati u prvom delu emisije. Sa njom će biti gost i Srđan Aleksić, koji je, da kažem, posrednik, odnosno organizuje sve to o čemu ćemo pričati, a posle toga ćemo sa većnikom Srđanom Aleksićem ostati u studiju da razgovaramo o nekim aktuelnim temama. Dakle, on je zadužen generalno za kulturu, a ono što nam kulturni radnici, odnosno zaposleni u kulturi, najavljuju za sledeću nedelju, to je, dakle, još jedna konferencija za novinare, odnosno eventualno i protest. Oni su imali štrajk upozorenja i o tome ćemo danas pre svega pričati. Pričati o tome šta je on sve radio u prethodnom periodu. On je, kažu, dosta putovao i imamo najave za sve te događaje koji će se dešavati u našem gradu. Ostanite sa nama. Pred krajem emisije će sa nama biti i direktorka Simfonijskog orkestra Vesna Bratić. Sledeće nedelje imamo još jedan premijerni koncert i to ćemo zajedno najaviti. Dobar dan i dobro nam došli. Kao što smo i najavili, gradski većnik Srđan Aleksić, dobar dan, dobro nam došli. Marija Mandić, takođe sa nama, dobar dan i vama. Zaštitnik privrednika. Dakle, to je vaša ideja o kojoj mediji dosta pišu i pričaju prethodnih dana. Kaže Srđan da praktično imamo mnoge portale iz oblasti ekonomije koji ovih dana objavljuju. Da, nakon ovog, mislim i pre toga, nakon ovog našeg sinoćnog skupa nas, mislim, preduzetnika i hotelijera, naravno, pred koordinacijom gospodina Srđana Aleksića i pravnog saveta cele Srpske napredne stranke. To je jako zanimljiva tema u smislu, zato što je to preko potrebno da se izrodi kao institucija. Zašto? Zato što bi na taj način preduzetnici po prvi put imali direktnu vezu sa organima vlasti, sa javnim institucijama, sa javnim preduzećima. Kako? On bi delovao u dva pravca. Prvi je pravno-ekonomska zaštita svakog preduzetnika ponaosob. A drugi, izuzetno bitan, je da sve ideje, predloge, zahteve, primedbe od, evo ja to imam ovako na skici, od dijaspore, klastera, preduzetnika i strukovnih... To je ova kamerija koja je moguće da se to vidi. Da. Od strukovnih udruženja prihvati njegov pravni i ekonomski tim to uobliči na način kako bi to trebalo da izgleda i usmeri prema instituciji koja je zadužena za njenu realizaciju. Naravno, postoji i određeni vremenski rok za koji treba povratna reakcija da se iz tih institucija izrodi. Prosto mi na taj način stvaramo zbog sveopšteg privrednog ambijenta koji vlada u našem gradu i koji je izuzetno nepovoljan za preduzetnike, za sve one ljude koji su već dugo u poslu, a ne stvara nikakvu mogućnost za one koji tek treba da se upuste u neke preduzetničke samostalne vode. I zbog svega toga mi to moramo da poboljšamo. A zaštitnik preduzetnika će u stvari stvarati tu neku sigurnost preduzetnika da se institucije ne ogluše o njih. Mi smo na sinoćnom skupu čuli mnogo, s obzirom da je skup bio zaista jako posećen i ne samo od preduzetnika i hotelijera, iz Niša, već i iz okoline, imali smo mnogo negativnih, ali i veliki broj pozitivnih primjera. Šta bi to zaštitnik preduzetnika trebalo da prihvati kao dobru inicijativu, da oblikuje i da zamoli instituciju, odnosno da one to reše? Dok ovo pričamo, mi imamo praktično i kadrove, pošto je naša ekipa sinoć bila tamo
i sve ovo snimila. Gospodine Aleksiću, kada pričamo dakle, o ovom zaštitniku preduzetnika, generalno gledano kada se rodila ova ideja, odnosno kada su mediji krenuli da o tome pričaju, onda su neki iz grada rekli pa time bi mogao da se, da mogla da se bavi kancelarija za lokalno kler, dakle, kancelarija za lokalno ekonomski razvoj, jel? Sigurno da ne može se bavi kancelarija za lokalno ekonomski razvoj, već isključivo ljudi koji vode privredu, zaštitnik privrednika. Da li ćemo nazvati zaštitnik ili neko drugo ime dati, možda nekome smeta zaštitnik, upoređuje to zaštitnikom građana, ali sigurno potreban je neko koji će brinuti o privrednicima, pre svega o mladim privrednicima. Konkretno, Marija Mandić je osoba koja je ovu ideju, ovu inicijativu, sigurno školujući se i u zemlji i u inostranstvu, takve inicijative postoje, takve institucije postoje u zapadnoj Evropi. I ako je tamo to potrebno, sigurno potrebno je i ovde, a iz kog razloga? Iz tog razloga što bi poboljšali taj privredni ambijent. Pravni savjet je prepoznao ovu inicijativu i Srpska napredna stranka da ono što je dobro, mi želimo da čujemo glas privrednika, mladih preduzetnika. Ovo bi više bilo interesantno za mlade preduzetnike koji prvi put bave se nekim biznisom i potrebna im je stručna pomoć od ekonomista, pravnika, znači kompletan tim koji će im dati kako problem koji imaju pre nego što da otvore preduzeće, da dobiju odgovarajuće dozvole, na najlakši način da komuniciraju privrednici, zaštitnik privrednika i lokalna samouprava ili državni organi gde bi oni umjesto njih zatražili odgovarajuće dozvole bilo kojim biznisom da se bave. I iz tog razloga smatramo i mi uvijek ćemo da podržimo, ja lično kao koordinator, uvijek ću da podržim ideje koje dolaze od privrednika. Jer po meni privrednici treba da daju ideje. Lokalna samouprava samo to treba da uokviri u zakonu, da nađe zakonsko rješenje i da podrži njihove inicijative. Jer od njih zavisi privredna klima i privredni ambijent. Dobro. Jeste vi dakle komunicirali sa nekim ljudima koji bi o ovome mogli da odlučuju? Ono što je sada moje pitanje, dakle, vi ste većnik 4 godine praktično. Zašto Marina je inicijativa, ali zašto se ovim nismo bavili ranije? Bojim se da nije možda malo kasno s obzirom na to da mi imamo još vrlo malo vremena do izbora. Da li ćemo uspjeti da izguramo ovu dobru priču? Sigurno nikad nije kasno. Ova inicijativa je sada došla od strane Marije. Ja jesam većnik za kulturu, pre sam vodio poljoprivredu, ne bavim se tim. Ali kao pravnik, kao čovjek u mom timu postoje 40 pravnika iz svih struktura, vidjeli smo da je ova dobra ideja da se nam obratila i sigurno sam da smo ju podržali. Ovu ideju prenao sam i mnogim mojim kolegama iz Pravnog savjeta iz Beograda, Stare Pazove, iz Vojvodine i rekao da imamo izvanrednu ideju koja je potrebna. U Beogradu su možda hteli kroz neku drugu instituciju to isto da urade, ali mislim da je Marijina ideja originalna ideja. Jel bi to bio lokalni zaštitnik preduzetnika ili bi to bilo na nivou države? Kakva bi tu eventualno po vama bila bolja varijanta? Mi smo tu raspoložni da prihvatimo ideju vlade koja je naravno ta koja će da odluči da li će to biti na lokalnom ili na republičkom. Naravno da bi sama institucija bila izuzetno jača ako bi to bilo na nekom republičkom nivou. Ali želim samo da se nadovežem na ono malo pre što ste rekli. Šta će, neki kažu, Kler to može da radi, šta će nama s obzirom da mi imamo zaštitnika građana. Zaštitnik građana je jasna stvar, to je zaštitnik svih nas. I on prosto nema vremena da se toliko bavi samo preduzetnicima. I da biste došli do zaštitnika građana, vi kao preduzetnik morate da iscrpite sve pravne mogućnosti. Što to za nas preduzetnike znači? Da ćemo dok stignemo do njega i do te neke njegove pravde, mi 100 puta da zaključimo i stavimo katanac na naše poslovanje. Zaštitnik preduzetnika bi bio taj koji bi preventivno delovao. Znači, u tom trenutku kada vi imate neki problem ili neki zahtev, dođete i on odmah usmerava i stvara tu inicijativu. Zašto? Zato što prosto ljudi nemaju kome da se obrate. Šta će neki jedan preduzetnik ili strukovno udruženje, nije važno, klaster, prosto oni idu ljudi od vrata do vrata i kucaju sa dobrim idejama, pozitivnim primjerima, a i sa nekim zamerkama na određene institucije. A jel nemamo u Ministarstvu privrede dakle, nekog takvog ko bi time mogao samo da se bavi? Koliko ja znam, ne. Tako da, eto, on bi imao mogućnosti i jednostavno taj organ i to telo bi bilo
jako moćno u tom smislu da zaštiti preduzetnike. Zašto? Ne da su preduzetnici u tom smislu kao neka ugrožena vrsta, ne, već da stvari, da stvori bolji privredni ambijent, da bi preduzetnici se upuštali da se dalje bave preduzetničkim poslom, da razvijaju svoje poslovanje, da se mladi, novi, da im nije samo imperativ da spakuju sve svoje diplome i znanje i da beže iz zemlje, već da ovde stvaraju svoju budućnost uz neku garanciju za pozitivno poslovanje. Dobro, vi ste sinoć na ovom skupu razgovarali između ostalog, odnosno pre svega i o tome koji su najveći problemi niških privrednika ili preduzetnika. To je praktično pribavljanje razne dokumentacije, ako sam ja dobro pratila. Pribavljanje razne dokumentacije i baš bi zaštitnik privrednika pomogao mladim preduzetnicima. Mi ovdje insistiramo na mladim preduzetnicima i oni koji prvi put ulaze u biznes. Koji tek kreću tako u posao. Ljudi koji su već u poslu znaju kako i kome da se obrate. Možda i oni imaju neke probleme koji sigurno koje rešavaju i nailaze na razne probleme, ali za mlade preduzetnike i početnike ovo je bila izvanredna ideja i iz tog razloga Pravni savjet je ovu ideju, ovu inicijativu je prepoznao kao dobru, pogotovo u Nišu i sami znamo u kakvoj su situaciji i potrebno je baš jedna takva institucija koja bi možda pomogla od dozvola, od papira, od saradnje, možda međunarodne saradnje sa nekom firmom, da vas neko uputi kakav ugovor zaključite, zajednički ugovor, neke zajedničke firme. Ne morate da odete kod advokata, nego imate da se obratite tom telu, pravno-ekonomskom timu, da vam ukaže šta je sve potrebno i da vam pomogne. I ako to funkcioniše u zemljima Zapadne Evrope, verovatno su našli potrebu. I mi smatramo da takva ideja i takva inicijativa je dobra i mi podržavamo inicijativu. Da li će doći do realizacije? Ja stvarno ne znam. Ali očigledno... A šta nam je sada potrebno? Dakle, vi kažete Pravni savjet SNS podržava ovu ideju. Srđane, da li je to dovoljno? Odnosno, koliko sada i šta bi i gde bi trebalo da lobiramo da ovo prođe? Ja lobiram, znači ja lično lobiram konkretno od Beograda, znači u vrhu ljudi koji se bave pravnom problematikom, savjet i u Beogradu, Pravni savjet normalno na nivou grada Beograda i da kažemo i u gradovima u Vojvodini koji su vrlo uspješni. I razgovarao sam ljudi koji vode i privredu i pravne savjete i rekli su da je izvanredna ideja, da je dobra ideja. Mislim da ono ako je nešto dobro, i to se već vidi za ovih nedelju dana, videli smo kako je interesovanje izazvalo. Znači ako je nešto dobro, to se odmah prepoznalo. Da li bi moglo da se dakle ovakav zaštitnik praktično pronađe u regionalnoj privrednoj komori? Jesmo li o tome možda razmišljali? To je pitanje za mene ili? Na primjer, može dobro, i Srđan svejedno. Što se tiče same privredne komore, ona ima jedan vid, ali to nije na tom nivou zaštite na kome bi bio zaštitnik preduzetnika. Prosto ona komora sama kao komora nema mogućnosti tolikog jakog izjašnjenja i toliko usmjeravanja ideja, zahteva, jer to nisu samo problemi. Na primjer, evo vezat ću se za primjer koji su juče preduzetnici rekli, pozitivan primjer prakse iz Bugarske. I sad tamo država kreditira poljoprivrednike tako što ne kreditira vas tako da vama sutradan ako vam posao ne uspe da vam uzme kuću. Ne, nego vas kreditira u mašinama. Kako? Znači, vi kao mladi preduzetnik dobijete od države mašinu kojom bi obrađivali svoju zemlju. I sa tom mašinom radite, ako ste uspješni u tome, mašina ostane kod vas. Ako niste, vi vraćate mašinu, mašina ide kod nekog drugog. Znači, vi se niste uremili sa onim što posjedujete pa da sutra grcate u kreditima i da ne možete. I to su eto neki naši preduzetnici dali kao predlog i zaštitnik preduzetnika, znači tako ideju usmerava Narodnoj skupštini ili kome već treba da se smanji, odnosno da se ta inicijativa pokrene. Drugi primjer jeste zašto nas investitori, kada dolaze iz Evrope, zaobilaze i idu u Makedoniju. Zašto? Zato što su porezi i doprinosi u Makedoniji ukupno za radnike 40%, a kod nas 67%. To nije mala razlika, to je ogromna razlika. Eto, znači, to je druga inicijativa koju bi zaštitnik preduzetnika oblikovao i usmerio ka organu koji je zadužen za realizaciju toga da bismo bili konkurentni, da dovučemo prave investitore, a ne samo one da dođu da smo rekli mi smo ih doveli i dajemo im dodatno
od naših preduzetnika, mi uzimamo novac i finansiramo njihovo poslovanje sa kredit, sa subvencijama od 5 ili 10.000 eura, gdje mi sami sebi u našoj zemlji nismo konkurentni. Uh-huh. E sad, s obzirom na to da mi znamo da država daje razne subvencije za strane investitore, a zaštitnik privrednika bi, ako sam ja dobro razumela, dakle ovdje pre svega bio tu da zaštiti interese domaćih, jel? Svih preduzetnika, pa evo novi zakon izjednačava strane i domaće investitore. Uh-huh. Možda to važi za velike firme da imaju jednaka prava oko subvencije. Uh-huh. I mislim da idemo u pozitivnom pravcu da te razlike ne možemo imati, da neko ima neka veća prava nego od naših domaćih investitora ili preduzetnika. Šta je suština? Uh-huh. Suština je da na lokalu, u Nišu, ova inicijativa, ako zaživi, da animira, da okupi sve te mlade preduzetnike, svi ti ljudi koji žele da započnu svoj biznis, da imaju jednu instituciju, da imaju nekoliko ljudi koji su spremni u svakom momentu da im pomognu. Uh-huh. To je možda glavna suština ovog nove inicijative i mislim da je inicijativa dobra, da je iskrena i da smo mi to iskreno prihvatili kao jednu iskrenu inicijativu da pomognemo. Bilo bi mnogo dobro da se ova inicijativa javila pre 2-3 godine. Uh-huh. Ali evo sad se javila. Bilo je potrebno vreme da sazri. Vreme je potrebno za sve. Nama su se obratili. Možemo li, imamo li vremena dakle, da sada delujemo tako da, i da izlobiramo što pre da nam evo, to zaista zaživi? Ako je malo od mene za nedelju dana, toliko smo priče ispričali, toliko smo gostovali, toliko sam pisama napisao, kontakta svojih ličnih i stranačkih i poslovnih. Dobro, šta kažu? Povratna informacija? Povratna informacija, ideja je odlična. Uh-huh. Ideja je odlična i niko nije rekao da mu se nešto ne sviđa, jer mora da razlog zbog čega. Dobro, ko sad treba praktično tu da, što kažu, aminuje, odnosno da dobro, kaže to je dobro, možemo, je dajmo da krenemo pa u priču. Možda bi vlada, možda bi neko, republička privredna komora. U ministarstvu financija, odnosno privrede. Neko bi pogledao, verovatno, mi smo počeli, pokrenuli tu grudvu snega i to ide. Jasne. Ja se nadam da ćemo ovu priču da okončamo, da u inicijativu da pretočimo u neku zakonsku odredbu i ja bih bio najsretniji da mladi privrednici, da sigurno da naša stranka, da moj pravni savjet, Srpska napredna stranka je prepoznala, podržala ovu inicijativu na korist svih preduzetnika i svih nas. Znači, ovo nije da neko ima neku ideju i da to čuva pred izbore, nego ideja je došla pre 7 dana i odmah je svim silama pokrenuli smo sve. A što ste baš preko pravnog saveta SNS krenuli u priču? Zato što smo od 26... Jel nam je neophodna stranka ili je to pa, moglo i na neki drugi način? Mislim, kao ovako najjače telo u našoj skupštini sada je naravno Srpska napredna stranka koja je i najavila ovu godinu kao godinu preduzetništva i prosto su oni prepoznali to kao nešto dobro i mi eto, nudimo model na tacni kako da napravimo taj ambijent. A pitali ste me kako je krenula saradnja sa pravnim timom. 26. juna 2015. godine pravni tim je pozvao preduzetnike na sastanak, jednostavno da čuju, da oslušnu šta i kako. I to je tada, ja sam tada iznala to kao ideju. Međutim, ja, to je bilo u mojoj glavi i nije bilo ovako koncipirano sve kako i šta. Sada je to doživelo, mislim što bih ja rekla, je to sazralo i mi smo se obratili da krenemo. Moram da se nadovežem i na ono lobiranje za samu ideju. Lobiranje je potrebno u tom smislu da se za ideju čuje, ali kogod iz vlasti želi da pomogne preduzetnicima i svakog koga ponosom budete pitali da li je ovo dobra ideja, svako će reći da jeste. Znači, ona je sama po sebi dovoljno dobra da bi zaživela. Plus trud, naravno, Srpske napredne stranke i gospodina Aleksića, koji je to sa svojim pravnim timom i daje nam pravnu pomoć u tom smislu. Nadam se da ćemo zbog svega toga uspjeti. Vrlo je bitno da kažem da je zaštitnik preduzetnika samostalni organ. Znači, to apsolutno nema nikakve veze ni sa
direktno sa preduzetnicima ni sa vladom, kako bi mogao da radi u jednom objektivnom... Dobro, vama hvala što ste danas bili sa nama. Mi ćemo sad pogledati reklame, onda se vraćamo u studio pa sa Srđanom Aleksićem nastavljamo dakle, razgovor o nekim drugim temama koje se tiču njegovog rada u gradskom veću. Dušan brend jer dame to već znaju. Kolekcija koja će muškarce ostaviti bez daha. Na poznatoj adresi. A zbog velikog interesovanja, novo u ponudi. Garderoba za decu Dušan Kids. Uživajte u kupovini uz prepoznatljiv kvalitet i bogat asortiman. Dušan brend za decu. Dušan brend za celu porodicu. SBB fiksnu telefoniju, besplatne minute i jeftine pozive u zemlju i inostranstvo od sada možete poneti sa sobom. Bilo gde, čak i van zemlje, gde god imate Wi-Fi, zovite i primajte pozive kao da ste na svom fiksnom, kod kuće. Aplikacija uz koju štedite, Unifon, samo za korisnike SBB fiksne telefonije. Uzmi našu televiziju, internet ili telefoniju u trio ili duo paketu, 3 meseca po 1 dinar. Novo OTT Copernicus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike uživajte u sportskim kanalima. Pratite ceo Pink paket, neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Copernicus OTT, vaša televizija za poneti. Srđan Aleksić, gradski većnik i dalje sa nama. Dakle, čuli smo za ovu ideju koju je iznela Marija Mandić, ali ono čime ste se vi intenzivno bavili u prethodnom periodu, to su praktično putovanja. Angažovali ste se oko toga da praktično dakle, idete i u Beč i putovali ste više nego inače u nekom prethodnom periodu i razgovarali upravo o investicijama. Ja? Sigurno, putovao sam isključivo svojim sredstvima, svojim novcem. Sigurno u poziciju koju imam želeo sam da iskoristim da pokažem da možemo, ako samo malo iskoristimo našu dijasporu, pošto vodim kancelariju saradnju sa dijasporom i smatram da je da samo grad Niš ima u celoj Srbiji, znači ni u Beogradu nemate, da je dala dobre rezultate, da smo stupili u kontakt sa brojnom srpskom dijasporom. Smatram da srpska dijaspora i njeni potencijali nisu ni 5% iskorišćeni koliko bi mogli mi da iskoristimo, a i sami znate da Niš ima preko 3.500 akademaca koji žive i rade u svetu. To je veliki potencijal ljudi koji se bave biznisom, profesori, na vrlo značajnim mestima i mi moramo njihov potencijal da iskoristimo, da ih stavimo u funkciji grada, a na koji način? Na taj način što će svi oni biti ambasadori grada Niša u dijaspori. Daćemo im neka ovlašćenja, zamolit ćemo ih u stvari, to su tamo formalna ovlašćenja, da za grad Niš i za našu regiju rade na taj način što će barem jedan sat u nedjelji pokušati da oduže se svom gradu kroz kontakte, kroz dobre predloge, dobre ideje koje će nam uputiti kancelarija saradnju sa dijasporom, a kancelarija sigurno gradonačelniku, gradskom veću i čuti to šta to ima u kojoj zemlji, kako možemo pre svega da stupimo u dobre kontakte i šta oni nama mogu da ponude. Ja sam... Šta nam je tu sada primarna ideja, gospodine Aleksiću? Dakle, kažete niko nema kancelariju za dijasporu. Meni se čini da je ranije dakle, takođe bila jedna takva kancelarija koju je dakle, predstavljao i vodio gospodin Vukman Krivokuća. To je na nivou države. Tako je. Ali u svakom slučaju, dakle, ono što će se sada građani pitati, a to je šta bi i kakve bi investicije dijaspora mogla da donese i dovede sigurno, u naš grad. Naša dijaspora, bez obzira radilo se o ljudima koji su iz naše regije, iz Niša ili iz drugih krajeva Srbije, Bosne i Hercegovine, gde žive naš srpski narod, želi da investira u svoje domovine, u matici, ali na način da ono što sam prvi put kad sam otišao u Filadelfiji i bio sam na velikom skupu posvećen Nikoli Tesli,
Tesli narod se zove, snima se film, naš sugrađan Željko Mitrović snima film o Nikoli Tesli, snima film o poznatim i znamenitim Srbima koji su živjeli u Americi, koji su podigli američku privredu, ljudi koji se bavili politikom i to je jedna plejada naših ljudi koje zadnjih 100-150 godina živi i radi u Sjedinjenim Američkim Državama. I to je jedan veliki potencijal i želimo ono što nam se desilo pre 20 godina da taj problem koji imamo, da prevaziđemo na taj način, da uspostavimo tu dobru saradnju, da angažujemo našu dijasporu. Naša dijaspora zahteva, evo, ne znam koliko znate to u Sjedinjenim Američkim Državama, po statistici na tom skupu čuo sam da preko 5 miliona 300.000 Srba do treće kolone žive u Sjedinjenim Američkim Državama. Samo njih 300.000 ima pasoš. Svi naši Srbi žele da imaju i srpski pasoš. Znači, broj jedan. Broj dva, da mogu da učestvuju na izborima, da učestvuju u tom političkom životu. I broj tri, žele da investiraju kroz razne investicijne fondove koje će oni stvoriti, a pre svega su zainteresovani, ako govorimo o populaciji koja odlazi u penziju, žele da provede zadnje, da se pre svega zdravstveni turizam leči u našim banjama, imamo izvredne banje. A šta bi oni mogli da investiraju? Kako su njihove ideje? Oni bi mogli da investiraju u staračke domove, u hotele i u bolnice. Znači, svi ti ljudi koji bi žele da dođu ovdje da žive i rade, žele svetski standard bolnice mora da imaju. Znači, zdravstvenu zaštitu na najvećem svjetskom nivou. Jel imamo neki konkretan, dakle, imamo jedan... Ono što sam ja ovdje pronašla, dakle, vi ste u avgustu išli u Beč i tamo, dakle, razgovarali također sa našom dijasporom. Ovdje piše, dakle, mediji su tada preneli da će u novembru biti organizovan investicioni forum na obostranu inicijativu u saradnji sa Kancelarijom za dijasporu grada Niša. Sada ovih dana se pojavljuje informacija da će grad Niš i opština Stara Pazova učestvovati na sajmu investicija u francuskom gradu Nici sredinom marta, gde se očekuje više od 4800 investitora. Evo, da bi došli do te priče, prvo moramo ispričati sljedeću priču. Sljedeća priča je bila, znači, negdje krajem oktobra ili septembra, oktobra mjeseca, bio sam u San Diego, na jednom velikom skupu ljudi koji se bave nekretninama i investicijama. To je Realtorsi. To je trajao 5 dana skup, 65 zemlje sveta. Srbija biće 66. članica. Mi smo dobili sertifikate. Prvi put Srbija učestvuje na takvom skupu. U organizaciji Ministarstva trgovine, nas trojica smo bili predstavnici naše države. Dobili smo sertifikate. Srbija je bila značajno zapažena. Razgovarali smo sa ljudi koji rukovode i svetskim redatorsima i redatorsima u Sjedinjenim Američkim Državama. Na svu sreću imamo preko 50 naših sugrađana koji rade u Sjedinjenim Američkim Državama, koji se bave ovim poslom. Jedan od njih koji je pre 30 godina otišao u Sjedinjenim Američkim Državama, Novaković iz Beograda, on je u bordu svetske te organizacije. Ajmo samo ukratko, pošto nemamo baš mnogo vremena, dakle, da toliko detalja ovdje pominjemo. Dakle, šta je konkretno iz ovih putovanja, dakle, po vašem mišljenju, rekli ste, to je turizam, hotelijerstvo. Sigurno, investicije velike, investicije pre svega, ako govorimo o komercijnim investicijama i investicije u opštinama, kao kroz njihovi lokalni projekti i programi. Ono što interesuje strane investitore, svaka opština ima odgovarajući kapacitet gdje može da se investira. Konkretno, Stara Pazova je otišla, dala je meni projekt u vrednosti preko 100 miliona evra. Imaju 4-5 projekta, jedan projekat Marina na Dunavu, banja, golf teren, hoteli. Niš, gdje je tu Niš? Niš, ono što ima. One projekte koje su mi dali, ja sam poneo, nije na tom nivou. Stara Pazova i sami znate da ima 4% zapošljenih. Što ti ispada da vi tamo zastupate Staru Pazovu, a ne Niš? Ne, ja zastupam sve, celu Srbiju i pre svega Niš, ali ono što imamo, to mogu da ponesem. Problem je ovdje, oni programi koji imamo, ja sam to poneo,
ali je Stara Pazova bila interesantnija za te strane investitore. Znate zbog čega. Ajmo sada da se vratimo na ono što je vama, da kažem, osnovna oblast u gradskom veću. S obzirom na to da ste vi, kada ste postali gradski većnik, bili zaduženi za kulturu i poljoprivredu, nakon toga je jedan drugi većnik dobio, dakle, da se bavi poljoprivredom. Vama je ostala kultura, jel? Ali je sa druge strane, dakle, vama data ova, ajde kažem, ovaj oblast dijaspore, jel? Odnosno, postali ste otvorili ili predstavljate kancelariju za dijasporu grada Niša. Mi imamo, neću reći veliki problem, ali ono što smo imali u prošloj nedelji, to je praktično štrajk upozorenja, odnosno jednočasovni štrajk radnika zaposlenih u kulturi. Oni nam za sledeću nedelju, dakle za sredu, 17. februar, najavljuju konferenciju za novinare. Kaže, tema kašnjenje u isplati zarada zaposlenima u ustanovama kulture, konstantno ignorisanje problema i vređanje od strane gradskih čelnika i najava tužbi po istom. O čemu se ovde radi? Jeste li vi sa njima razgovarali? Ja sa njima nisam razgovarao. Ja ću posle praznika, pozvaću ih da razgovaram. Što se tiče tužbi, ja ne vodim financije, financije vodi drugi. Kako je moguće da do sada niste razgovarali sa njima? Nisu se obratili meni. Obratili su gradonačelniku, verovatno. Meni se nisu obratili. Ja ću u sredu da ih pozovem. Slobodno da sindikat može da dođe. Ali tada imaju preskonferenciju. Dakle, 17. je sreda. Tako piše. Samostalni sindikat zaposlenih u kulturi. Ako se meni obrate, nikakav problem nije. Ono što mogu. Prvo, ja ne mogu da im rešim problem oko isplata novca. Ja ne vodim gradonačelnik, vodi financije i on je za to odgovoran i on odgovara o tome. Ja mogu da ih uputim, da ih zamolim, da nađemo način da se sporazumemo na koji način da se to isplati što im se duguje. Uvek predlažem i na svakom gradskom veću, nikad nisam da neko nekoga tuži, nego prvo neko da da predlog, da se saglasi, da se sporazumemo i da nađemo rešenje da isplatimo te zarade. Sigurno, ako im se duguje, mora da im se plati. Zadnja solucija je sudske tužbe i tu nema šta. Platit će se i takse, platit će se i troškovi advokata i grad će da košta mnogo više umjesto da se sporazumemo i dogovorimo. Znate li u čemu je dakle ovdje problem? Ono što je gospodin Slavković pre neki dan ovdje rekao, to je da njemu zapravo nije jasno zašto zaposleni u kulturi štrajkuju. Kaže da i njih ima 500. Sa druge strane, ja sam danas naišla dakle na jedno istraživanje koje je sprovelo udruženje Mladi ambasadori i praktično niške ustanove kulture dobile su ocene dovoljan i dobar. Uglavnom, ne znam da ste vidjeli ovo, dakle, ali Mladi ambasadori su se izjašnjavali o tome koliko su zadovoljni onim što se nudi kada je kultura grada Niša u pitanju. Kaže, najbolje ocenjeno pozorište Lutaka sa prosečnom ocenom 3,31, sledi Narodna biblioteka Stevan Sremac sa 3,11 i Niški simfonijski orkestar koji je dobio ocenu 2,96. Ja se ne slažem sa takvom ocenom Mladih ambasadora. Ja imam svoje jedno istraživanje gde su ustanove kulture i ustanove sporta najviše ocenjene u gradu. To je individualno sigurno, svako to gleda na svoj stranu. Smatram da ustanove kulture u ovoj situaciji, sa onikim sredstvima koje raspolažu, rade maksimalno dobro i trude se ljudi koji vode i ustanove, ljudi koji su zapošljeni, rade maksimalno ono što mogu da i naš kulturni život je stvarno na onoliko koliko je, znate koliko para imate i toliko možete i da date i predstave i da organizujete što se tiče maksimalno rade sa onim sredstvima. Mislim da mnogo... Dakle, vi ćete zastupati taj stav, jel? Tako, mislim da je mnogo veća ocena i smatram da mora to neko ko je nepristrasan da to pogleda i da kaže... Mislim da su Mladi ambasadori pristrasni. Pa mislim da vam kažem. Dobro, a njihovo obrazloženje je samo malo, dakle. Kažu i predlažu da u ponudi budu i moderne predstave, kao i da se više promoviše alternativna umetnička scena i tako dalje. Da je važno, kažu da ustanove kulture najave svoje događaje na svim društvenim mrežama i to bar 7 dana ranije. Ja se slažem da je to glavni problem. Glavni problem je svuda marketing. Ako imate ideju, imate dobru priču, vi morate da pre toga dobro izreklamirate. Sigurno je to glavni problem i smatram da su u pravu što se tiče reklame i to smo imali nekoliko skupova i sastanka da ustanove kulture baš nemaju dovoljno sredstva da to i na vreme izreklamiraju. Možda u planu je, ovako samo da vam kažem, u planu je jedan sajt
koji bi ustanove kulture reklamirao, njihove predstave, njihove izložbe. Ja mislim da to mora se u najhitnijem roku napravi. Samo da kažemo, dakle, i da budemo precizni do kraja u istraživanju, je, kaže, učestvovalo 287 mladih. Sedmoro njih je u starosti od 10 do 15 godina. Najviše ispitanika im između 25 i 30 godina. Najviše anketiranih, odnosno 67% su studenti, a 17% njih su srednjoškolci. Ja imam studiju 1200 ispitanih. Pa pokazat ću vam. Šta kaže ta studija? Studija kaže da su, što tiče građana, zadovoljni sa visokom ocenjenjem ustanove kulture u odnosu na neke druge stvari. Dobro. Ali to ćemo za drugom. Ali ono što mene sada ovde čudi, to je generalno da smo mi još prošle nedelje, dakle, imali štrajk upozorenja zaposlenih u kulturi, a da se vi sa njima i dalje niste sreli. Dakle, kažete da će to biti tek 17. To je, dakle, praktično posle dve nedelje od njihovog prvog štrajka upozorenja. Štrajk upozorenja, zahtev za isplatu zarada nije u mojoj nadležnosti. Znači, financije nisu u mojoj nadležnosti i ne mešam se u nadležnost onog ko vodi financije. Smatram da je opravdano da im se plati ono, ali molim ih da prvo se sporazumeju i dogovore, a na kraju, ako im se ne plati, da tuže. Znači, ne preostaje im ništa drugo. Ja sam spreman da im pomognem. Ako me pozove gradonačelnik, ja sam spreman da dođem i da pregovaram. A je potrebno da vas neko pozove ili je potrebno da se vi zainteresujete s obzirom na to da ste u ovoj oblasti da prosto pratite to što radite? Potrebno je, što radi financije, da me neko pozove. Da su me pozvali, ja sam dostupan svakom, 24 sata možete moći da razgovara sa mnom i nikakav problem nema. Ja do sada nikomu nije zvao i spreman sam da odmah u momenta razgovaram i ono što mogu pravno da im pomognem. Za sada nikakvih drugih problema nije bilo. Dobro. Da se vratimo na ono o čemu su, dakle, i mediji izveštavali, a to je da je Upravni sud praktično potvrdio da vi treba da budete smenjeni sa funkcije gradskog većnika. Kada smo se poslednji put videli u ovoj emisiji, vi ste tada rekli da ćete praktično ovu priču terati do Strasbura, odnosno najavili. U međuvremenu ste izjavljivali, dakle, da prvo ste rekli za List danas da ćete, ukoliko Agencija za borbu protiv korupcije ne prihvati vašu žalbu, da podnesete ostavku. Posle toga ste rekli da ćete ići do Strasbura, a onda ste u međuvremenu izjavili da Agencija za borbu protiv korupcije nije kompetentna da odlučuje i rekli ste da čekate odluku suda. Evo je odluka suda, što ćemo sada? Ovako. Pre svega, prvo, agencija nije ta koja u mom slučaju može da raspravi, jer sam ja u konkretnom slučaju zastupao radnike pre nego što sam postao gradski većnik. Ja ću uvek i u svakoj situaciji da zastupam radnike i građane i bilo koga, ono kom su ugrožena prava. Smatram da agencija nije kompetentna i bez obzira što se ona naziva Agencija za borbu protiv korupcije, po mom sudu, znači mom sudu ličnom, nije ta koja može da ocenjuje. Smatram da ne poznaju... A ko može da ocenjuje? Smatram da ne poznaju dovoljno zakon o advokaturi, da ne poznaju advokatski kodeks, ne poznaju njihova struktura. Pogledao sam pravnici koji rade u toj agenciji, ne ulivaju mi niko poverenje da... Šta ćemo sa Upravnim sudom, gospodine Arsiću? Upravni sud. Upravni sud je donio odluku i sa tim Upravnim sudom ne završava se moje pravo da tražim svoju pravdu. I smatram da Upravni sud je postupio kako je postupio, ne bi se upustao u ocenu. O tome će da odlučuje Upravni sud i o tome će da odlučuje Ustavni sud i o tome će da odlučuje sud u Strasboru. Smatram da apsolutno moje postupanje nisam prekršio zakon. Smatram i danas i uvek zastupat ću radnike, borci i bilo koga. Znači, moje postavljenje na mesto gradskog većnika, i dalje sam ja ostao u advokaturi, ja nisam na stalnom radu uveću. Nisam na stalnom radu i ja ću svakome kojom su ugrožena prava, a pogotovo radnika, da zastupam bez obzira gde se nalazio. Od mene je postavila Skupština i mene samo može Skupština da razreši. Skupština je odlučila da ne postoji zakonski osnov za moje razrešenje. Ja sam sigurno sam u pravu. To ću dokazati, ali je potrebno vreme. Samo da ja pročitam, dakle, obrazloženje Upravnog suda. Oni kažu da je tužiocu, odnosno vama,
pravilno izrečena mera javnog objavljivanja preporuke za razrešenje sa funkcije člana gradskog veća, jer je pravilno utvrđeno da su povredom navedenih odredaba nastupile posledice koje se ne mogu otkloniti. Sud je zaključio da je Srđan Aleksić bio u sukobu interesa jer je istovremeno bio gradski većnik čiji je cilj da zastupa i štiti interese grada, a sa druge strane kao advokat pred sudom zastupao građane koji su tužili preduzeća čiji je grad vlasnik. Tako je. I uvek ću da zastupam i da štitim građane. Ali nemojte onda biti gradski većnik. Prvo ne razumete. Prvo ne razumete u čemu. A jel sud razume? Ja mislim da sud nije se dovoljno upustio, o tome sam napisao u Ustavnom sudu svoju predstavku, svoju žalbu. Smatram da nisu dovoljno izvedeni dovoljni dokazi koje sam predložio i o tome će odlučivati drugi organ. Ne završava se. Koja nam je sada sledeća instanca? Ustavni sud. Ustavni sud, tako, ja. Ustavni sud. Dobro. I o tome će Ustavni sud raspraviti, odlučivati. Znači, Upravni sud nije zadnja instanca gde bi ja postupio. Da je tako, postupio bi. Smatram da... Koja je za vas posljednja instanca? Za mene je posljednja instanca Ustavni sud i sud u Strasboru. Ali prvo ste rekli da ćete podneti ostavku ako agencija ne prihvati vašu žalbu. Posle toga ste rekli dakle, da ćete čekati odluku Upravnog suda. Dakle, ne mogu to sada da nađem, ali kada su vas mediji pitali, vi ste rekli o tome, sada odlučuje Upravni sud i tako dalje. Grešite. Sud, rekao sam, zadnji sud koji će odlučiti. Apsolutno, bilo kakav sud da odluči. Ja vam kažem sada, ja ću uvijek zastupati građane i zapošljene u bilo kojoj instituciji, državnoj, republičkoj, nije bitno, lokalnoj samoupravi. Ako su im prava ugrožena, ja ću zastupati radnika. A ne smeta vam to što vam dakle prozivaju i što Upravni sud generalno kaže da jeste praktično u sukobu interesa? Nije ta što. Dakle, vama niko praktično nije ni rekao da ne treba da zastupate radnike, ali su vam rekli da ne treba u tom slučaju da budete gradski većnik. Ne, niko mi to nije rekao. Upravni sud je rekao. Upravni sud ima posebno jedna problematična odluka. Ja, onog momenta kad sam postao gradski većnik, gradonačelnik, svi veći su dali svoje izjave i znali su da smo na mestu gradskog većnika. To što neko hoće da izvrne činjenicu pa kaže da sam ja lično morao, koja je razlika između toga što je gradonačelnik posle dva dana poslao, znači čime se ja bavim, i zamerka je Agenciji protiv korupcije da sam ja morao lično da ih obavestim. Ovde je suština suština zakonske forme nije ta. Bitno je da neko obavesti o nekome, da napiše. Da li ja lično ili će gradsko veće ili će sekretar konkretno poslati agenciji da je lice to i to na mesto gradsko veće, apsolutno nije bitno. I tu je neka igra reči i neka forma kako bi nekoga, ako jednostavno zastupa radnika. Čekajte, sad mi pada na pamet, na primjer. Vi imate advokatsku kancelariju, imate saradnike u advokatskoj kancelariji. Zamislite sada da jedan od vaših saradnika sa jedne strane zastupa u nekom sporu jednog, a da onda u istom takvom sporu zastupa drugog. Dakle, to je ta nelogičnost o kojoj se ovdje govori. Da li biste to dozvolili u svojoj kancelariji? Problem je u tome što sam ja te ljude zastupao pre nego sam postao gradski većnik. Problem je u tome što ja te ljude zastupam na sudu. Ne zastupam ih u gradskom veću. Mi imamo i gradsko veće donose neke odluke. Ali ako je to bilo pre nego što ste vi postali gradski većnik, ja verujem da vam niko ne bi onda sada donosio ovakve odluke. Sigurno. Pa ja sam prošli put donosio tužbe. Da su tužbe podnete pre nego sam postao gradski većnik. Ali su zastupanja trajala i u vreme kada ste bili gradski većnik. Zastupanja jesu trajala. Ja nisam zastupao, zastupali su drugi ljudi. Vaša kancelarija. Moja kancelarija. Moja kancelarija nema nikakve veze. To što ja nekog zastupam na sudu, to što nekog zastupam, sud je taj koji odlučuje. Ako gradska institucija ili neka institucija u gradu ne plaća radniku zaradu i na sud dokaže da nisu plaćali radniku, u čemu je moj sukob interesa? To što sam gradski većnik, pa da li bi ja dozvolio da nekom radniku u gradu se ne plati ono što mu se duguje? Ne, uvijek bi bio na strani radnika. I uvijek sam na strani radnika i bilo koga kome su ugrožena prava. I ne postoji ni jedna institucija, ni jedna druga koja bi zamenila moju ulogu. Moja uloga
ja advokat. Sve dok sam advokat, ja ću da zastupam svakog onog na koga moram po zakonu da zastupam i kome ne smem da otkažem punomoće jer nemam zakonskog osnova. To što neko ne poznaje dobro zakon, da li je Agencija za borbu protiv korupcije ili... To je državno telo, gospodine Perao Aleksiću. Ja zaista ne državno, mogu... Državno telo. Uh-huh. Državno telo. Postoji... A vi izjavljate da oni nisu kompetentni? Ja izjavljam da nisu kompetentni. A Upravni sud je li kompetentan? Upravni sud pošao od jedne pretpostavke. Uh-huh. Znači, ovdje je u pitanju ko je trebao, glavni spor je u konkretnom slučaju, ko je trebao da obavesti agenciju, da li ja lično ili što je gradonačelnik obavestio posle. A ovdje se, dakle, to ne piše, gospodine Aleksiću. Nemate, dakle, oni kažu nemate kompletne da ste vi bili u sukobu interesa. Takva je odluka. Vi nemate kompletne činjenice. Činjenice su neke druge. Ne možemo sada raspravljati, moramo da pogledati. A jel sud ima kompletne činjenice? Sud nije razmatrao neke činjenice i na to imam pravo da izjavim Ustavnom sudu svoju žalbu i Ustavni sud doneće odluku. Sve dok Ustavni sud ne kaže, a posle sud u Strasburu, pravda nije zadovoljena. Ja u konkretnom slučaju, a druga stvar, to daje se samo preporuka, ne daje se obaveza da neko bude razrešen. Uh-huh. O preporuci je odlučivala Gradska skupština. Da, znamo kako je to izgledalo. Dakle, pred kraj gradske sednice Skupštine grada je to bilo. Dobro, i to mi je malo, ne? Pa ne, nije mi malo, nego prosto znate da su mediji pisali posle o tome da se čekao zadnji trenutak da se to objavi. Onda smo imali tajno glasanje i tako dalje. Tajno glasanje. Ja nisam uopšte uticao da li će biti na početku ili na kraju. Problem je, suština je ovdje. Vi ne vidite u čemu je suština. Uh-huh, suština je ovdje da neko zastupa i brani radnika uh-huh. i radnička prava. Ali i ne neko želi... Pa nema veze, možda budete iz koje ćete pozicije. Pa dobro, vi želite da neko bude, da bude politički advokat, da bude advokat ne. Gradskog veća. Pa gradsko veće i grad ima svog pravobranioca. I on, dao sam im priliku na sudu da dokažu da ti radnici nemaju pravo na zaradu. Ja sam dokazao da imaju radnici pravo na zaradu. Ja ću uvek da radnike zastupam i građane. Uh-huh. Bez obzira koji... I mislite da to nije sukob interesa? Za mene nije. Uh-huh. Ja tvrdim da nije. Uh-huh. A to što neko ima... Znači, nikome nije zadnja. Rekao sam zadnje u Strasboru. Strasbur je poslednje. Strasbur... Dakle, ako nam Strasbur kaže, onda sigurno, ćete šta. Sigurno. Ali do tad, vjerojatno više, ili možda više, nikad, nećete biti gradski većnik. Ajmo samo da otvorimo telefon. Dakle, 533255, izvolite, javite se. Nećemo imati mnogo vremena za uključenje, ali u svakom slučaju, dakle, možda imate neko pitanje u vezi ovih oblasti kojima se gospodin Aleksić bavi. To sam želela da vas pitam. Dakle, zamenik gradonačelnika, gospodin Slavković je u nekoliko navrata u prethodnom periodu pominjao pet eksera za većnike. Pa dobro, je... Samo da saslušamo pa ćemo da odgovorimo. Molim vas. Dobro, slušamo vas. Dobar dan. Halo. Izvolite. E, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje Milena. Hvala. Milenko, ništa manje. Na telefonu. Uh-huh. Jasno. Želim da pozdravim vas i vašeg gosta uh-huh. i da ga pitam da li ćemo svi da završimo u Strasbur. Uh-huh. I želim da ja, običan mašinac, razumem problem uh-huh. i nemoguće je gospodina dovesti u situaciju u sukob interesa kada on kao većnik po neki, a ja to shvatam tako, treba da zastupa pogrešne stvari jer je logično da radi koje nije primio platu pa zastupao ga većnik ili bilo koji advokat, uh-huh. on ima na to pravo. I to nije sukob interesa. Znači mi treba da teramo većnika da radi pogrešne stvari kako ne bi došlo u sukob interesa. Pa ga molim da objasni kako ćemo mi da rešimo. On će svoj problem sigurno da reši. Uh-huh. Kako da mi rešimo naš problem i s kim smo mi u sukobu interesa uh-huh. kad radnik štrajkuje glađu 22 dana, uh-huh. nikoga ne vidi, kad se sednice i sastanci pomeraju u nedogled i istinu yes. neko sprovodi genocid nad ljudima i građanima i ja ga potpuno podržavam što zastupa radnike uh-huh. u gradskoj kući. Ja ga zastupam i ako gradonačelnik ne primi platu, da ga advokat zastupa u sudu da izdejstvuje da on primi platu jer je nije primio. Jasno. Ja, hvala vama. Dakle, ovo je sada... Hvala. Problem je, dakle, gospodin Kostić je jedan od 4.500 radnika kojima država duguje zaostale. I država treba da plati zarade radnicima
država obavezana nekoliko presudama suda i Strasburu. I apsolutno je u pravu. Ponovi ne shvatate jednu činjenicu. Ja bi bio u sukobu interesa. Ako bi nekoga zastupao ono što radim u gradskoj kući, ono što radim kao većnik, razumete? Ja to nisam radio u gradskoj kući. Da li sam... biste sada bili u sukobu interesa ako bi zaposleni u kulturi tužili grad, a vi ih zastupali? Ne, ne. Zato što im duguje zaradu. Ja bi bio u sukobu interesa ako bi nekom u gradskom veću, mi imamo da osimo neke odluke, neko da ima neko pravo. Pa ja kada učestvujem u glasanju, zastupam nekog, a ja učestvujem... Dakle, samo u tom slučaju biste bili. Pred sudom nikako. I ponovo ponavljam, građane, radnike, bilo koga, zastupat ću normalno. Evo, čovjek kaže. Jeste li se založili dakle, za ovu priču? Znamo koliko traje ovaj problem, koliko je veliki, koliko im se zarada duguje. Znamo da su svim tim ljudima ili većini izvršitelji pred vratima. Te ljude većinom su ljudi koje ja zastupam normalno u sudu i činim sve što mogu samo pred sudom. Nisam zadužen. Ne mislila sam da ste se politički možda angažovali da generalno i kao većnik i kao čovjek iz SNS-a... Znaju moj stav. Taj moj stav možda me košta bi u glave da budem smenjen. Evo, iz tog razloga. Znaju moj stav. Dobro, ali očigledno je prošlo to. Očigledno da kolege odbornici razumiju moju poziciju. Očigledno neko bolje i više razume i jednu i drugu stranu. Jer su odbornici ti koji štite interes građana i radnika. I mislim da je to presudilo, a ne presudilo nečije mišljenje da je neko u sukobu, a apsolutno nije ni miligram u sukobu. To je dobro, to ćemo vidjeti. Ako nam kaže sud u Strasburu, onda... Ako kaže, to je kraj. Dobro. I to je zadnje. A šta kad kaže sud u Strasburu da jeste u sukobu interesa, šta će onda biti? To je završena priča. Šta znači to završena priča? Završena priča da su bili u pravu. A šta sud ako kaže da nisam u sukobu interesa? Ja vas pitam prvo za ovo. Šta će biti ako vam sud u Strasburu kaže da jeste bili u sukobu interesa? Ništa neće biti. To je samo preporuka. Gospodice, o mom razrešenju odlučuje skupština, odlučuje odbornica. Nikakav sud i nikakva neko da može da kaže da nekog... I vi kao advokat mislite da je to u redu? Ja mislim apsolutno u redu. I u redu je. Razumijete, u redu je. Dobro. Slušamo i vas. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Slušamo vas. Ja želim da vas pozdravim i... Da li me čujete? Da. Želim da vas pozdravim. Mislim da je ova emisija malo tendenciozna. Ne znam šta vi to želite, ali mislim da gospodin preko puta vas radi dobar posao. U ovom trenutku mislim da dobro radi za grad, uopšte za ovu akciju koju su pokrenuli. Mislim da... ovo što radite večeras nije u redu s vaše strane. Hvala, hvala, dobro. Dobro, ajmo samo da praktično se vratimo na ono od početka. Dakle, vi ste rekli da ćemo mi imati u martu praktično investicioni forum, jel? Ili sajam, jel? Dobro. U Nici. Dobro. Sajam investicije nekretnina u Nici i to je prava prilika da grad Niš i gradovi iz Južne Srbije učestvuju na pravom mestu gde dolazi 4800 investitora iz celog sveta i pravi investitori koji iz raznih oblasti na jednom mestu koji traje 3 dana. Ali šta je problem? Učestvovati na takvom investicionom sajmu je problem su projekti koji moraju biti kompletni, finansijski, sređeni. Imamo li takve projekte? Nemamo. Ono što sam ja vidio, nemamo kompletne, jer investitor želi da zna koliko ulaže. Možemo li da ih, da kažemo, ajde sredimo i dobijemo? Možemo za sledeću godinu, mi ćemo sada otići da vidimo to. Mi imamo naše prijatelje u Sjedinjenim Državama, znači u Illinoisu, u Čikagu, našeg Novakovića, koji je u bordu tom svetskom i želi da nam pomogne. On nam nudi, država Illinois nam nudi, ona je zakupila 120 kvadrata poslovnog prostora u Nici i to košta 20.000 dolara. Nudi nam da zajedno sa njim, da on nas predstavlja i da nam besplatno to omogući. Ali problem u čemu? Problem u tome što mi nemamo projekte. Ko treba da napiše te projekte? Projekte treba da napišu ljudi koji znaju to da rade i sigurno u Srbiji postoje ljudi koji znaju to da rade. U Nišu postoje sigurno, ali to treba malo veći broj
veći broj ljudi koji bi to radili, ljudi koji su zapošljeni u lokalnoj samoupravi, koji primaju platu. Imamo li takve ljude u lokalnoj samoupravi? Pa imamo, ali je nedovoljno da to bude na takvom nivou i da mi imamo kompletan taj projekat i da ja mogu da pošaljem to Illinoisu u Chicagu i da zajedno sa projektima iz Illinoisa učestvujemo u NICI, ne samo u NICI, već tamo negde avgusta meseca u Kini i u Argentini negde tamo novembra meseca. Četiri sajma su ta svetska godišnja i mi kad ćemo postati član ove velike asocijacije svetske, NAR, onda ćemo i mi učestvovati na takvim sajmovima i tražiti na pravo mesto investitora. Mi imamo pogrešan stav. Mi očekujemo da nekom dođe. Moja želja je da mi idemo ka investitorima, da mi budemo aktivni, da mi imamo viziju. Problem je u tome što mi čekamo da nam neko dođe, da nam neko dovede. Jasno. Samo da čujemo još jedno uključenje, neka bude poslednje za ovaj segment. Slušamo i vas, izvolite. Halo? Dobroveče? Jeste u programu? Niste, dobro. Dobro. Dakle, da se vratimo samo na ovo oko čega smo malo pre pa nismo odgovorili na pitanje. Dakle, šta ćemo ako sud u Strasburu donese odluku da jeste bili u sukobu ili niste bili u sukobu? Mislio sam da ste tendenciozni. Ali, samo vi mislite, da, izvolite. Ako sud, to je sud. Kad sud presudi, vidjet ćemo. A sve dok čekamo odluku, mi radimo svoj posao. Dobro. Ovo sam želela da vas pitam. Dakle, 4 godine ste gradski većenik. Praktično ste sada krenuli u intenzivnu, da kažem, kampanju, odnosno u intenzivni rad u poslednjih možda jedno 6-7 meseci. Pomenuli smo malo pre 5 eksera koje pominje gospodin Slavković. Da li je jedan od njih za vas ili nije? Pa ne znam, verovatno mora da pitate njega. Dobro. Neće. On je rekao da će ih doneti ovde kad bude to. On ima 10, sa njim 11 većnika, pa neka kaže kome treba ekser da zakuca. Ne, imamo 8 većnika sada i imamo gradonačelnika, tako je, da. Jedno. To je to. Svako ima pravo na svoje mišljenje, svako ima pravo da vidi, ali je glavna stvar rezultati koje ste imali u privatnom životu, viziju kako imate. Ja sam uvek ono što sam radio, možda intenzivno zadnjih godinu dana. Čekajte, mi ovdje sad ne pričamo o rezultatima u vašem privatnom životu. Pričamo o rezultatima kao Srđana Aleksića, gradskog većnika. Ovo što sam radio. Jeste li tim rezultatima zadovoljni? Jesam, prezadovoljan. Ovo što radim, dajem posljednja tom snage da nešto promenim, da nešto što postoji u inostranstvu dovedem ovdje, da svoje lične veze i svoja prijateljstva koja sada sa ljudima s kojim se upoznajem i ljudi koji žele da nam pomognu da sigurno dovedemo u grad Niš ili u celoj Srbiji. Znači, sve zavisi ko ima dobar projekat, ko ima viziju. Zavisi od vas koliko imate viziju i koliko možete. Nije samo malo kasno, to sam žela da pitam. Ne, nije kasno. Dakle, zato što imamo izbore, posle izbora ćemo imati... Da li mislite da ćete biti većnik i u narednom... mandatu, da kažem, kada dobiješ novu gradsku vlast. Da nastavite ovaj posao koji ste počeli. Ja ne mislim o tome ništa. Mislim neko drugi koji rezultati naši na izbora će da reći. I imamo mi svoj gradski odbor. Svako od nas zna se šta može u privatnom životu, u poslovnom. Imamo povereništvo, nemamo gradski odbor. Pa da, povereništvo. Ima još to neko iznad koji gleda koliko ko može i koliko ko sposoban. Potrebno je imati ambiciozne, sposobne ljude, profesionalce. Možda bi ovo bilo mnogo bolje ako bi profesionalci bili na odgovarajućim mestima. I mislim, moja neka vizija... Šta podrazumevate pod profesionalcima? Pa sigurno, privredu bi trebalo da vodi po meni 100 najuspješnijih Nišlija da izaberu čovjeka koga oni kažu ko bi bio, da li bi bio pomoćnik gradonačelnika, bi vodio gradski većnik za privredu. Znači, onaj koji je pokazao rezultate u svom privatnom životu. I njega ne može niko da pokoleba, njemu niko ne može... Dobro, gde tu sebe vidite u toj konstelaciji snaga? Šta ćete vi onda tu da radite? Ja volim da organizujem. Bio bi možda dobar organizator. Ali to ću prepustiti drugima da odluče. I građanima sigurno. Jasno. Dobro, hvala vam što ste danas bili sa nama. We'll be right back.
Četiri carstva protiv baš čelika. Najtraženija Bertini društvena igra. Izaberi svoje carstvo. Pošalji viteza u strašni zamak. Napravi strategiju. Izađi na dvoboj. Iskoristi moćni grb svog carstva. Pobedi baš čelika. Oslobodi zarobljenu princezu i postani slavni vitez. U Bertini 3D društvenoj igri. Četiri carstva protiv baš čelika. Bertini Toys. Koliko nepažnje je potrebno da kasnije postane nikad. Zaustavite nesreću pre nego ona zaustavi vas. Zakon o saobraćajnim propisima jasno je definisao kako, na koji način i gde građani Srbije smeju da parkiraju svoja vozila i ta pravila moraju da se poštuju, tvrde stručnjaci. Mada iako zakon koji se i danas primenjuje važi još od 2009. godine kada su ga vlada i Narodni parlament usvojili, vozači se i danas često bune i pozivaju na neke zakonske odredbe koje odavno ne važe. Pojašnjenje o tome, ali i načinu po kome parking servisi u našoj zemlji funkcionišu, dao je gost jutarnjeg programa naše televizije, saobraćajni inženjer profesor dr. Dejan Bogićević. Ovog jutra pričamo sa profesorom doktorom Dejanom Bogićevićem, saobraćajnim inženjerom koji radi na Višoj tehničkoj školi u Nišu. Dobro jutro, hvala vam što ste ovdje, dobrodošli profesor. Dobro jutro, hvala na poziv. Profesore, da mi krenemo od suštine. Mnogi imaju zabludu, pa sam čak imao i ja, i posle rad naših razgovora, da je raniji zakon predviđao da je parkiranje zabranjeno, odnosno dozvoljeno samo tamo gde nije zabranjeno. Sada je drugačija situacija, u stvari od uvek je bila situacija drugačija, tako? Tako je. To je jedna od zabluda koja vlada među vozačima. Što se tiče odredbe Zakona o bezbednosti saobraćaja, koja se odnosi na parkiranje pravilima, dakle, iz dela zakona koji se odnosi na parkiranje, je jasno definisano tamo u tački 13 da je na trotoaru pravilima saobraćaja zabranjeno parkiranje. I da ne treba da postoji saobraćajni znak poseban koji će to da naglasi. Parkiranje na trotoaru je dozvoljeno ukoliko su ispunjena tri uslova komunalno. To je da postoji znak P za dozvoljeno parkiranje, da na tom trotoaru bude obeležen način parkiranja, da li je pod uglom, paralelan, kos ili kakav, i da kada se vozilo parkira sa njegove desne strane do ivice nekog objekta, ostane širina slobodnog prostora 1,60 m. Zašto 1,60 m? Da bi mogla dva pešaka da se mimoiđu. Dakle, ukoliko su ti uslovi ispunjeni, parkiranje je dozvoljeno na trotoaru. U svim drugim slučajevima nisu. Vi ste sada odgovorili na nekoliko mojih pitanja koje sam želao da vam postavim. Dakle, ukoliko zakon a priori predviđa da je parkiranje zabranjeno na trotoaru, osim u situacijama kada je to sve ovako obeleženo. Tako je signalizacija. Dakle, grad i uprava nadležna koja se bavi time, dakle uprava za saobraćaj i komunalne delatnosti kako god, oni odlučuju gde će i koje će delove grada obeležiti za parkiranje itd. Međutim, u našem gradu postoje razne situacije gde nisu ispunjeni osnovni uslovi, a osnovni uslov je 1,60 m od parkiranog vozila za prolaz. Kako je to moguće da bilo koja služba dozvoli? Znate kako, kada grad neku javnu površinu proglasi parkiralištem, mora da uradi projekat, mora da angažuje odgovarajuće stručno lice koje će da uradi projekat kojim se reguliše takozvani stacionarni saobraćaj, odnosno uredi parkiranje na toj oblasti. Svaki projektant ne bi smeo
da ucrta parking mesto tamo gde nisu ispunjeni uslovi, jer se on na početku projekta obavezuje da će projekat uraditi saglasno zakonima, pravilnicima, standardima i tome slično. Nakon toga, i ukoliko bi se to desilo, naručilac projekta, odnosno u ovom slučaju grad, je u obavezi da izvrši tehničku kontrolu, da angažuje posebnu firmu koja će da izvrši tehničku kontrolu, koja će da proveri da li je projekat urađen opet u skladu sa pravilima, zakonom, pravilnicima, standardima i tome slično. I taj projektant, odnosno to lice koje vrši tehničku kontrolu, bi moralo takav projekat kojim je predviđeno obeležavanje parkiranja na način koji ne ispunjava uslove da vrati, da koriguje. Dakle, ne bi smelo da se dozvoli da se organizuje i obeleži parkiranje na način koji nije u skladu sa zakonom i ostalim, da kažem, aktima. Direktorka Simfonijskog orkestra Vesna Bratić danas sa nama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Naredni četvrtak, još jedan premijerni koncert. Tu smo da to zajedno najavimo, jel? Tako je, u četvrtak u 20 sati u Niškom Simfonijskom orkestru imat ćemo priliku da čujemo dvoje mladih umetnika. Obojica su, nisu iz Niša, ali jedan je iz Niša, jedan je vezan za Niš. Radi se o Andreju Cincareviću koji svira klavir i on je na završnoj godini u Beogradu, na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu trenutno, ali samo prezime govori o poznatoj familiji porodice Cincarević u Nišu. I drugi dečak je Dušan Panajotović koji je iz Knjaževca, završio je muzičku školu u Nišu, a sada se takođe nalazi na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Mi smo krenuli sa koncertima nekako od početka sa afirmacijom mladih umetnika iz Niša i vezanih za Niš, jer smatramo da su to odlične deca, odlični mladi ljudi o kojima će se tek čuti. Tako da smo i prošlog četvrtka imali koncert sa takvom dvojicom umetnika i sigurna sam da će Aleksandar Raos, pijanista, i Đorđe Radevski, takođe pijanista, koji su nastupili na prošlom koncertu, biti imena budućnosti, biti imena o kojima će se sigurno govoriti i čuti. I mislim da, kao što danas slušamo o Nemanji Raduloviću, mislim da ćemo njima dvojici sigurno slušati. Mislim da je to bio jedan istorijski koncert. Raos je imao prvi put priliku da nastupi sa simfonijskim orkestrom, Đorđe Radevski drugi put. Ali, eto, veoma sam ponosna na taj koncert i sigurna sam da ćemo kao Niški simfonijski orkestar biti ponosni na ovaj koji sledi u sledeći četvrtak. Dobro. Šta možemo da kažemo? Dakle, dirigent je također Nišlika Milena Injac, što je također... Dirigent je naša Gore List, omiljena naša koleginica Milena Injac i uopšte mi sada više radimo sa našim dirigentima, jer nekako je ponestalo financije. Prošle godine smo dovodili mnogo dirigenata i više smo bacili akcent na dobre dirigente iz inostranstva. Međutim, ove godine jednostavno nismo u mogućnosti ni to da napravimo. Manje smo obraćali pažnju, ne mislim manje, nego nismo dovodili soliste iz inostranstva. Sad će biti soliste iz inostranstva, bit će i dirigenata, ali nekako u manjoj meri, jer onim s čim raspolažemo moramo da se rukujemo, da se vladamo. Tako da, bez obzira na sredstva, mi se snalazimo, tako da ćemo ove godine, evo već aprila, da idemo na festival, to je festival u Grčkoj, u gradu Volosu, to je festival Evmelija. Već smo stupili u kontakt s organizatorom. Ono što mi treba da obezbedimo jeste autobus. Ja se nadam da ćemo obezbediti to. Nećemo imati problem sa tim? Molim? Nećemo imati problem sa tim? Pa nadamo se da nećemo. Evo, mi smo se obratili nekim dobrim ljudima. Nadamo se razumevanju ljudima koji mogu da nam pomognu, da nam daju autobus ili da ne to platimo, ali da nam delom pomognu da nam smanje tu cenu i nadamo se da ćemo
Dobro, da ćemo dobiti. Ne bi bilo dobro da nam nedostatak novca bude prepreka da odemo, jel? Pa uglavnom to i jeste prepreka više puta zbog toga. Evo, prošle godine su nam se ukazala Italija, bili smo pozvani da 15 dana gostujemo, ali također nismo mogli taj autobus da rešimo. Da, ste rekli da, da kažemo, odlažete to, odnosno da poziv i dalje stoji i da ćete ove godine gledati da... Pa jeste, i mi očekujem da aprila taj menadžer ponovo dođe u Niš i da se upozna s orkestrom i hoće, ali jednostavno ja sam to negde stavila u pozadinu potpuno iz razloga što sada mnogo se slabo puni budžet, a naši slušalci, odnosno oni koji dolaze u orkestar, nisu svesni koliko nama znači kada oni kupe kartu i tih 500 i tih 250 dinara. Nama to mnogo znači jer su to neka sredstva kojima se mi kasnije koristimo i koja nama mogu da pomognu, eto, baš za ovakve akcije, pa možda i neke druge. Novi instrument stigao? Mi smo kupili. Jeste, stigao je. Nikako nismo stigli da promovišemo engleski rog. Prošle godine ste puno pričali o engleskom rogu. Sad, u stvari, vi imate ekskluzivu da čujete o engleskom rogu, jer mi nikome do sada nismo ni rekli. Engleski rog je stigao negde polovinom januara meseca, jer smo ga tako kasno uplatili, ali mi smo držali 3 donatorska koncerta da bismo uspeli da kupimo engleski rog i to je bio neki cilj koji smo postavili. Ostavili pred sebe i jednostavno smo se držali tog cilja. I mogu da kažem da je grad Niš imao da isto razumevanja, da iako nismo u prvom momentu predvidili sredstva za engleski rog od grada, da smo kasnije rebalansom budžeta molili da nam se izađe u susret i da je grad pomogao i također da opština Medijana, zahvaljujem se i gradu i predsjedniku opštine Medijana i svim ljudima koji su u tome učestvovali i mi smo nekako uz našu donaciju i njihovu donaciju uspeli da dobijemo engleski rog. Pošto ćemo 3. marta imati koncert sa našim umetnicima, odnosno umetnicima Niškog simfonijskog orkestra i tu će svirati Vladan Veljković i Saška Stojanov-Krstić, koncert Brandenburški, 6. Brandenburški koncert Johana Sebastijana Baha i moja koleginica Sanja Jović, violinistkinja, zamenik koncertmajstora i Radoš Veljković, sin naše koleginice. Onda smo odlučili da ta dva koncerta se održe u prvom delu, a u drugom delu da se promoviše engleski rog i da se izvede simfonija iz Novog sveta, gde je u stvari engleski rog vodeća. Dakle, premijera za engleski rog, 3. marta, jesam vas dobro razumela. Solistički, tako da će to bude i premijera i promocija i nadam se da će ljudi doći da vide. A evo naš kolega obojista koji također može da svira engleski rog, Vladimir Vezenković, kaže da je rog odličan, veoma je zadovoljan, on vežba na njemu i sigurno ćemo i njemu dati priliku da promoviše ovaj instrument. Dobro, kakvi su nam još planovi za ovu godinu? Samo nisam rekla da je ovo prvi engleski rog koji je stigao u Niš. Nikad nije. Ne znam da li je ikad imao, ali u poslednjim godinama niko nema, ni fakultet, ni muzička škola, niko. Upravo smo nabavili taj instrument prvi put. A što smo baš, da kažem, insistirali da njega nabavimo? Jer imamo sad neki razlog. Znate što, simfonijski orkestar, muzičari mnogi rade i na svojim instrumentima. Što nije dobro, to bi bilo kao kad vi radite na kompjuteru pa nosite od kuće svakodnevno kompjuter da biste radili na poslu, i tako oni nose svoje instrumente. Međutim, ono što je i moja prethodna koleginica i ne znam neki drugi ljudi što smo uspeli jeste da nabavimo duvačke instrumente za orkestar, znači gudače još nismo, gudači su skupi. Da kažem, najveći problem, odnosno najmanje smo imali njih. Znate zašto, engleski rog je, njega nema baš u svim partiturama, javlja se često, ali nije baš svuda. I kada mi nismo imali zaposlenog za engleski rog, mi ga nemamo ni danas, ali ima kolega koji sviraju. Kada se desi da sviramo delo sa engleskim rogom, mi smo prinuđeni da zovemo Beograd, nekog iz Beograda, Skoplja,
okoline, znači Novog Sada. Što ispade mnogo skuplje, tako je, znači neko mora ovde da noći, da mu platite noćenje, boravak ovde dva ili tri dana, zavisno koliko, da mu platite honorar mnogo veći nego što su naši muzičari ovde, tako da je to sigurno jedna ušteda i lepo je da orkestar ima, pa koga god od naših ljudi ovde iz Niša, a nekolici na njih svira, znači sigurno ćemo uštediti. Dobro, rekli smo, dakle, 18. februar premijerni koncert, rekli smo 3. mart ponovo koncert, gde će Nišlije prvi put videti engleski rog. Da, onda 16. odnosno 17. mart ponovo koncert, ili je 16. marta dan orkestra, 63-64. godina orkestra, tako da tu će biti jedan ovako možda sa malim zakašnjenjem, možda i 8-martovski i povodom dana fakulteta, opet će dirigovati Milena Injac, ali imamo gošću iz Francuske sa operskim arijama, bit će tu i Kalinka i Kaćuška i Oči Čarnije i Habanera sa Gedilja i ne sećam se čitavog programa, ali znam da je program odličan i znam da će naša publika sigurno doći i onda opet imamo tamo polazak, odnosno pripremu za dolazak Grka koji svira sa nama ovde u Nišu i sa kojim ćemo posle otići za Volos, odnosno za Grčku i nastupati na festivalu i tamo ćemo izvoditi i dva svetska premijerna dela, znači koja nisu bila izvođena nikada, nego napisana isključivo za Dina Mastrojanisa koji nastupa sa nama i Niški simfonijski orkestar. Dobro. Ono što bi mi sad ovdje trebalo da najavimo, to je da praktično imamo dve karte za naše gledaoce za koncert za četvrtak 18. februar. 533255, javite se. Jedan gledalac će dobiti dve karte. Tako je, što kažu najpoštenije, da upišemo ime, a onda oni mogu, dakle, pred koncert da dođu i da... Da, ostalo 8 do 15 do 8, najkasnije do 15 do 8, da podignu svoju kartu. Dobro, dobar dan. Halo, dobar dan. Slušamo vas. Evo, ja se ponovo javljam. Dobro. Milena. Milena. Da, da, čujem vas, izvolite. Ajde, pogodite ko je. Milan Kostić, verovatno. Tako i ja nešto da dobijem u ovom gradu i ovoj zemlji. Ako, super. Pišem vaše ime i prezime. Super što ste se javili. Evo, čuli ste, dakle... Uživaće. Da, uživaćete svakako. Jel idete često na koncerte simfonijskog orkestra? Onda nam dobrodošlo i dalje. Da, super. Nažalost, ne iz opravdanih razloga, a bit će mi zadovoljstvo. E, odlično. Meni je baš drago da ste vi dobili karte. Dakle, četvrtak, negde 7:30 do 8:15, ja ću Vesni Bratić dati vaše ime i prezime. To će praktično biti tamo na blagajni. Da, na blagajni, blagajni ispred, ja ću da. Preuzmete, da ne kažem podignete svoje karte, pravilnije preuzmete svoje karte pred koncert i da uživate. Dakle, četvrtak, 18. februar. Vama hvala što ste bili danas sa nama, a ja ću iskoristite još ovo malo vremena koliko ga imamo do kraja emisije da podelimo još dva puta po dve ulaznice za predstavu Urnebesna komedija Made in Niš ili Made in Niš, tako nam bar kaže Riki Nedović, subota, 13. februar, 12 sati. Ulaznice možete kupiti na blagajni pozorišta, cena karata samo 300 dinara. Kaže, ne možemo da vam ulepšamo život, ali jedno veče sigurno hoćemo. I već imamo nekoga na vezi. Slušamo i vas, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Ime, prezime? Aleksandar Miladinović. Aleksandar Miladinović. Aleksandar Miladinović. Dobro, dve karte ste dobili za sutrašnju predstavu. Još jedan gledalac, neka nam se javi ukoliko želite da idete na predstavu. Slušamo i vas, dobro veče. Halo? Aha, zvoni telefon, čujem. Dakle, predstava je sutra u 20 sati, subota 13. februar, Made in Niš ili Made in Niš, kako god hoćete. Pišem ime i prezime. Halo? Imamo problem neki sa vezama, reklo bi se. Dobro, umeđu vremenu imam još jednu informaciju za vas
koja me je danas malo rastužila, moram reći, kolege su mi dale ovaj papir. Dakle, danas izgubljen slušni aparat kod doma zdravlja. Ispao je praktično nesporazum, ali u svakom slučaju, ako ste pronašli slušni aparat, čovjek koji je vlasnik se nama obratio i zamolio da ovo objavimo. Ako ste ga pronašli, vi ga svakako donesite u Nišku televiziju, a mi ovdje imamo broj telefona i podatke ovog čovjeka, dakle, pa ćemo ga vratiti. U svakom slučaju, dakle, slušni aparat kod doma zdravlja danas izgubljen. Imamo nekoga na vezi? Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Kažete mi ime i prezime. Milena Stojković-Prvulović. Milena Stojković-Prvulović. Sutra je predstava. Ja sad, ono što mogu da vam kažem, to je da dođete ili danas, dakle, negde tamo do 21, ili sutra u toku prepodneva. Samo tako je moguće da preuzmete ove karte. Neko od kolega će vam ih dati. Dakle, Aleksandar Miladinović i Milena Stojković-Prvulović su dobili. Sutra posle 10, evo, naglašavaju mi kolegi da i to kažem. Vesna Bratić, još jednom vama puno hvala što ste danas bili sa nama. Svakako ćemo mi pratiti ovaj koncert, pa će oni koji nisu uspjeli da dođu moći to i da vide kako je to sve izgledalo. Hvala vam. I vama hvala što ste bili sa nama. Mi se ponovo vidimo svakako u ponedeljak u 16. Doviđenje.